matorinoj majci pozlilo nakon što joj je ćerka doživela kolaps. Nije mogla da izdrži. Bila je sva modra. Jovana Tomić, hitno hospitalizovana. Oglasio se i njen brat. Dugogodišnja reality učesnica Jovana Tomić Matora pre nekoliko dana izvedena je iz elite, a Anita Stanojlović je jako zabrinuta za njeno zdravlje. Anita na sve načine pokušava da sazna šta se desilo sa njom, a u eliti već uveliko vodi ratove sa učesnicima. Žestoko se posveđala i sa Miljanom Kulić. Tokom rasprave Miljana je otkrila da je Matora hospitalizovana, a još uvek se ne zna zbog čega. Procvetala si otkako je Matora izašla iz realitija, folirantkinjo. Otkako je Matora na hospitalizaciji, ti si odlično, rekla je Miljana. Inače, Anita je istakla da se plaši da je Jovana naprasno ne ostavi. Sada mi je krivo što smo se svađale, ali ja se plašim da ne ostanem bez nje i onda izmislim neki problem koji nemamo, rekla je Anita. Jako mi je čudno bez nje. Nijedan dan nije prošao da je ne čujem. Ne znam šta je sa njom. Nadam se da uskoro dolazi, dodala je. Nakon što je Miljana otkrila da je Matora hospitalizovana, isplivala je informacija da je Jovana izvedena kako bi joj se ukazala lekarska pomoć i da se navodno trenutno nalazi u apartmanu u Šimanovcima. Matora je samo izvedena u apartman, nije napustila reality. Videla sam da se kreću te priče po Instagramu. Ona je i dalje u Šimanovcima u apartmanu. Produkcija ju je izvela. Infuzije su joj priključili da joj se ojača imunitet i vrlo brzo se ona vraća, dodao je izvor. Inače, ovo nije prvi put da je Matora imala problem sa zdravljem. Izvor blizak porodici i elitne takmičarke otkrio je da je Matora i u detinjstvu imala vrlo turbulentan i dinamičan period sa zdravljem, zbog kog je čak i njenoj majici pozdelo. Naime, Jovana je svojevremeno doživjela fras od temperature, nakon čega je čak i njenoj mami pozlilo. Kao mala je nekoliko puta doživjela fras. Jednom je situacija bila strašna da smo je jedva izvukli. Sećam se da je njena majka nakon toga završila u bolnici, budući da je Matora bila sva modra i omlitavila. Kada su je povratili, tada je mučenoj majici pozlilo od stresne situacije, rekao je izvor koji je blizak sa Matorinom porodicom. Ovim povodom za domaće medije oglasio se i brat Tomićeve, a kako kaže, nije znao da mu je sestra napustila reality. Prvi put čujem da je Jovana napustila reality. Verovatno je u pitanju neki sudski spor. Sa Miljanom Kulić možda ili neka medicinska intervencija izvan Šimanovaca. Nisam obavešten o Jovaninom izlasku iz realitija, rekao je Nikola, Jovanin brat. Kako prenose domaći mediji, ona je izvedena kako bi joj se ukazala lekarska pomoć i da se nalazi u apartmanu u Šimanovcima i uskoro će se vratiti u Belu kuću. Matora je samo izvedena u apartman, nije napustila reality. Ona je i dalje u Šimanovcima u apartmanu. Produkcija ju je izvela. Infuzije su joj priključili da joj se ojača imunitet i brzo se ona vraća, rekao je izvor. Inače, Jovana još uvek ne zna za skandaloznu prepisku Anite Stanojlović, koju je sa javnošću podelila nekadašnja zadrugarka Mina Vrbaški, nakon što je raskrinkala laž o braku repera Nenada Aleksića Ša. Mina se osvrnula i na Anitu i Jovanu. Vrbaški tvrdi da se Anita dopisivala sa jednom devojkom, te da nije bila iskrena u momentu kada je stupala u brak. Zašto je nekadašnja zadrugarka priložila i dokaze u vidu prepiski Stanojlovićeve sa anonimnom devojkom? Molim te, nemoj ništa da joj kažeš. Ti nisi kriva. To je rekla Anita, a moja drugarica je odgovorila. Molim te, rešavaj sve to. Pročitala je Mina prepisku
sa ekrana svog telefona. Od Jovane se strogo krije mobilni telefon kako ne bi saznala da je u javnosti osvanula ova skandalozna prepiska sa sve eksplicitnim fotografijama. Jovana je oduvek imala dobar i skladan odnos sa roditeljima. Jednom prilikom ih je pokazala i na svom Instagram profilu. Maturin otac, Hranislav Tomić, svojevremeno je podržao Sanju Stanković, a Anitu Stanojlović nije želeo da komentariše. Nemam vremena da razmišljam, imam druge obaveze. Nije bitno da li sam bio pozvan ili ne, imam svoje obaveze. I da sam bio pozvan ne bih mogao, imao sam zakazane preglede. Čuo sam se sa Jovanom. Anita može da bude lepa koliko hoće. Ja imam ćerku. Nisam je upoznao. Nije ni moja supruga. O tom potom, znate kako se kaže. Konji se menjaju, a kola ostaju. Rekao je Jovanin otac nakon ćerkinog venčanja, kojim inače nije bio oduševljen. Maturina majka se ipak na ovu temu nije oglašavala. Jovana je rođena 23. aprila 1990. godine, a veliku popularnost stekla je u reality programu Zadruga. Kako možemo zaključiti iz mnogih izjava i intervjua, Matura ima veliku podršku roditelja, te su je jednom prilikom i savjetovali pred sam ulazak u pomenuti reality. Vodi računa malo šta radiš, molim te. Nemoj da se ljubakaš tamo i vataš, kako ti znaš da radiš. Primiri se malo, red bi bio. Rekla je tom prilikom Jovanina mama, a potom dodala, nije ti prvi put da ideš u reality. Dosta je bilo, budi normalna tamo, molim te. Kako je tu bio prisutan i njen otac Hranislav, on je ćerki imao da poruči sljedeće. Nemoj da nas osramotiš, pamet u glavu. Imaš godina koliko imaš, znaš šta bi trebalo da radiš, da ne crvenimo. Tomićeva je u realitiju imala nekoliko burnih veza. Međutim, ova zadnja se ispostavila kao prava i kao najveća ljubav. Jovana je rešila da stupi u brak i to u Crnoj Gori, tačnije na Svetom Stefanu. Venčanje se održalo u luksuznoj vili na kom je kum bio voditelj Marko Đedović.